teritoriul spaniol. Tone de ciuită. Tute. Asta controlul e ia mea. Hai să citim pe minute, vă ați pe ce? Ia tu na colini, mă mor. Dagi! Спешл само на одра. Прво те чеш. Волим попит. Едно мисе. Викат туна. Деден. Викат туна. Шаги ме. Дуже руко што. Чеш. Jednom su prekinili se rad. Da, samo jedno. Bože. Uvedi se nam kako ovo nači. Kre! To dobro, dobro. Ali, bog. Ali, kako Ja sam cepil, ja ne vrem da sedeti, bolim na noge. Staj! Staj! Prije modesto ga isto. Čime? Baš brzo išmeš. Manj, daj. Dagi! Na standa. Jebe, pomaga! Jure, daj si snime, ne vrem na noge. Jedno vrti, vrti, ja da. Jebe, daj, daj. Ček samo. Samo mi stisni, jer sam sakat. Treći godin, samo ti snima. Jel snima to sad? Je. Zašto? Zato jer sam jebeni pro, eto zašto snima. Sad ćemo slušati Juri tvoju. Znači čekaj, nek nešto padne veliko. Evo ga, čekaj, nemoj mi kameru biti. Ide, paf. Ko je tip? Dobro, tip pode. Tip je mrtvi te, buboko. Pa vidi ga, kada je to? Sada, sumaj ga govori. To. Drugog isto. Kakvo prvo finale, znaš. Je li mrtvo finale? Prvo finale bilo 2009. Paf! Svima. Svemu. Vazda. Čini. Da, odigrajte nešto da držim monolog, jebote. Pusti jebote. Pusti kreš. Da, šalim se. Mi ćemo srati, to je to, oni će igrati, igrat će nas i gotovo. A jebote, šta Kizan, Paf! Mrtvi Kizan, tengu, dođe drugi, te vidi kako ide po te. Vidi kako ide te. Zabri se te. Tengu, jebote. Sad ono boli. Nema tengu. E, dije. A s dvalitim si još jednog onog otvorija, jebote. Trećeg je otvorija. Kako loše. Ne mogu ja u finalu da biti nešto je finalista. Lutoris, jebote, da osvojim dvije titule, zemlja bi se urušila. Zašto? Zato jer smo mrtvi prvi. Jel to bi ja zvore? Ne, to bi jeli to. Dobro, falio sam ovo snimanje. Vuče, zrika, vuče. Agrafeli. Mostra progovori. Kad
se ja sitim prije godinu dana, ali Krešo nije pio. Da je jebote, Krešo nije pio. Prije godinu dana jesam. Sad je ostavija ženu. Sad je ostavija ženu, dominira, jebote i pije. I sad će je kupiti kad se vrati doma. Sad će nazvat, kurbetino ćeš u Madrid, jebote. Samo vrti, jebote. Samo da. Što ti govori? Nema warninga u finalu. U finalu nema warninga. Zato smo prvi, treba nam warning, ko će plaćati 1000 life. Rađe plati 1000 sa kejpom. Prvo, nikada kojiš prvo, uvijek možeš igrati. I kad imaš 100 i kad imaš 8000. Zašto? Te resoli. Tako je, jebote. Uvijek imaš pola. Pola uvijek. Mabot su vaza isti. Igra je stari. Stani. Šta, mrtvi čit uvali. Mrtvi čit je stari. A jebi ga, stvarno. Mislim, ako dobijem kaju, mrtav sam, to je amen. Imaš i gori sam. Pija sam se čuvat za njega. Mrtvi čit, mrtvi čit. Da, ovo je bio mrtvi čit. Dobijem se. Ne, nisi mi pokazao hand, jebote. Sad će ti ga pokazat, sad će ti objasniti. Sad će ti objasniti igru. Možda game 2 stavlja. Evo je žena malo! Oj, kakve radice je! Game stari! Dobro, dobio si. Dobro! Aj neku pauzu, što? Ili ću nastaj snimati. Gdje ću stisnit pauzu, ovo je za mene znanost, jebote. Touch screen, jebote.